Kakšne krepi ribica. Riba krepi. Se zove riba, znaš kaj je to? Sunčanica. Sunčanica. Ona v jezeru kaže. Krepi. Sunčanica. Sandi ritlo. E? Imao sam ja grisa. Pa ajde. Sve, točno trze. Vidiš, svaka treba poziciju malo koji put u mene. Da ne bo tu ovu špagu otišao dole od ovo. A? A da. Nisi u vodi. Aha. I to. U bojstvu. Dojo. O, da. Sada bude riba odmah na dne. Ko? Pa ti velim, da. I to kakav pis, ko pis mi gleda, gleda. Pa tu ti... Da. Tu ti joj radem, one je dojci, bok ti. Kak je ovo dobra boja. Kaj to nisi budala rekla da imaš? Opće sam zaboravao na to. Isusti, zgrabu mi ga je tu pred pol metra. Jesam ti rekao da bi odmah riba na to? Jesi luđa, kaj nisi rekao da imaš tu bolu. Isusti, glavo tijela ga je skoro zgutao.
Ja, basta. Bijelo i ovak kako ga volim, ima boja ovako smečkasta. Ta je više za dan. Ova, bijelo, ova ko... A sad je da? Da. Evo. Denis i wobler. Možda da, ovo je, gle, zelenkast je ovaj mali. Zelenkast od crni. Daj. Da. On daleko, daleko leti, a... Ne, tonuš i sve. Aj jo, to je mali. Pa kaj onda? Pusti ga. Nemoj tako malo. Moram ga vidjeti, gdje drži malo? Moram ga vidjeti da nije jako jutro. A ima neki. Da, šarunčići. Ovo je baš mali. Da, to ga pusti. Malo probavat pozicije. Ne treba biti uvijek na jedne. Ja, ista ga vunje isti, onaj black minnow, onaj kaki boja. Da, ne, da, koliko je zima tamo. Da, glavo tamo. Imaš ima toliko za jet i opet varalicu rokti. Da. Glupa. Zanimljivo, a? Glupa. Nek bude još glupi. Evo ga. Dobro ti radi ovo. A? Dobro ti radi ovo. Aha. To je konec. Ko turac tome. A da mi ne ide s tim štrik. Evo ga, tamo. Treće. Zadnji čas. Evo, kako ište. Kolenci. Tamo štriki. Evo je. Jebate. A jebote, pauk. Pauk. Niš. E sad ti bakće. Koga? Ma nije to problem, pučeš. Vrijeme ga si budem.